Dobar dan, poštovani gledalci. Potraga za mladim domaćinima, poljoprivrednicima Srbije, dovodi nas ponovo u Šumadiju, Levač, selo Ratković u opštini Rekovac. Predstavit ćemo vam farmu ovaca mladog Miloša Đorđevića. Dobrodošli u novo izdanje emisije Biram se. Selo Ratković zauzima najseverniju tačku Levča kao najrazuđenije naselje sa velikim brojem zaselaka koji se prostiru duž raskršća puteva Kragujevac-Rekovac i Kragujevac-Jagodina. Naš današnji domaćin Miloš Đorđević, Kragujevčanin po rođenju, još kao srednjoškolac odlučio se da dođe na dedovinu, znajući već tada da će mu poljoprivreda biti profesionalno opredeljenje. Sada kao diplomac Visoke poljoprivredno-prehrambene škole strukovnih studija u Prokuplju, zajedno sa dedom Dušanom vodi farmu 60 ovaca. Reč je o domaćoj rasi pirotska oplemenjena, koju je deda Dušan pre četvrt veka doveo ovde pri odluci da se i sam vrati i trajno nastani u rodnom Ratkoviću. Miloš Đorđević, mladi, možemo da kažemo, farmer iz Ratkovića, kod Rekovca. Miloše, kako u globalu izgleda ova vaša ovčarska farma? Pa evo ovako, u globalu, šta vam kaže, imamo 59 grla pirotsko plemenjene ovce. Za sad sve ide kako treba, prodaja, kako da vam kažem, ide lepo. Jeste ove godine malo korona, kako da kažem, usporava izvoz, ali dobro, snalazimo se nekako. Nadamo se da je to samo ove godine. O plasmanu ćemo nešto kasnije. Da. Kada govorimo o pirotskoj oplemenjenoj, zbog čega ta rasa? Pa, znate kako, pirotska oplemenjena je jedna od, kako da vam kažem, prvo ona je domaća rasa. I pre svega, za naše uslove je veoma dobra. Pirotska, znamo šta je, šta znači oplemenjena? Ukršta se sa francuskim Marlom, Winterbergom i Pramenkom. I tako je nastala kao posljedna rasa? Da, tako je nastala. Kakve su njene karakteristike? Plodne su, dobre su majke i, kako da vam kažem, više od 50% jagnje po dva jagnjeta. Znači, stvarno su dobre ovce što se tiče same rase. A kada je u pitanju njena zdravstvena otpornost u odnosu na uslove koji ovde vladaju? Što se tiče zdravstvene otpornosti, su odlične. Stvarno su odlične i, kako da kažem, imamo to špricanje tri puta godišnje, špricanje proti plavog jezika, proti parazita i vađenje krvi. To obavezno mora. Inače, one ovde preko leta borave na otvorenom, imaju li dovoljno paše? Da, imaju, preko leta su na ispaši, imamo oko 3 hektara ispaše i to je za njih sasvim dovoljno, a zimi su u štalama. Kada govorimo o toj ispaši, u pitanju ograđeni prostor, to da, je... Da, ograđena se, ograđena. To je vaša imovina? Naša imovina, sve. Kako dalje obezbeđujete hranu za ovce? Pa, kako da vam kažem, leti, ono, skupljamo seno, a imamo i pod usevima imamo ovas i kukuruz. Na kojim je to površinama? Imamo oko 2 hektara kukuruza i 50 ari ovsa, to je za sad dovoljno, trenutno za 60 komada. I hektar detaljno je dobro. Pretpostavljam da to podmiruje potrebe ove brojnosti stada. Da, podmiruje. To je sasvim solidno. Ne morate ništa da dokupljujete? Pa ništa, imamo
taman koliko treba za sad. Kada da pomenemo i to pitanje stajnjaka koji ostaje iza njih, verujem da to isto pogoduje njivama koje obrađujete. Naravno, tako je to. Svake godine se đubri i ima dosta. Ima dosta. Kako je to počelo? Pa isto ovako, to je moj deda počeo 94. godine, tada je uzeo prvih 10 jagnjeta i ovna i tu je počeo baš od iza vas po trem, ajde tako da kažemo. Tu je prvo počeo i odatle krenuo uopšte u taj, da kažemo, biznis u stočarstvu. I na kraju on to krenuo polako da gradi jednu štalu, pa drugu štalu i evo sad smo ovde dok smo došli. Kako dolazite do tog genetskog materijala? Ima li tu problema? Pa, znate kako, ima malo većih problema. Trenutno taj zavod u Pirotu je zatvoren. Taj zavod u Pirotu je stvorio tada tu rasu ovaca i to je tada imalo da se nađe i genetika i sve, ali posle nekih 10 godina to je nažalost propalo sve i nadamo se da će sada to opet ponovo krenuti u rad. A kako se snalazite u međuvremenu? Pa u međuvremenu, kako da vam kažem, išli smo za Pirot. Uzimali smo priplodna grla. Kako da vam kažem, malo je teže doći do njih trenutno, ali ima se, može da se nađe. Može da se nađe. Koliko u tome što može da se nađe ima kvalitet? Pa ima kvaliteta, ima. Ovo je ovca koja nije mlečno grlo, već se isključivo drži zbog jagnje. Zbog jagnje, da. I ima mleka samo koliko to drži jagnje. Znači nije, kako da kažem, nije rasa samo za mleko. Da, već si rekao da si zadovoljan njihovom plodnošću i brojem jaganjaca. Da. A kada govorimo o kvalitetu? Pa što se tiče kvaliteta, kvalitet je jedan od najboljih. I ta rasa, kako da vam kažem, ta rasa je prvenstveno samo za pečenje, za meso, za preradu mesa i za vunu. A šta sa vunom? E pa vuna to je malo veći problem trenutno. To jest nisamo trenutno, i u prethodnih 3-4 godine mnogo je slaba cena. Mnogo je slaba cena vune, a i potražnja vune nije toliko kao pre. Tako da evo ove godine nismo prodali vunu. Prvo nemamo nikome, a i mnogo je slaba cena. Tako da... Pa zaista je šteta kada je u pitanju tako plemenit materijal, pa da, gde i kome da se plasira. Da. Kakva je veterinarska podrška? Po pozivu, znači nije, a doduše mi nemamo nešto mnogo tih, kako da kažem, veterinarskih poziva, ali stvarno ta rasa je jedna od, kako da vam kažem, jedna od najotpornijih rasa i stvarno što se tiče veterinarske podrške nije toliko zahtevno, znači bukvalno sve mi radimo ovde, nije toliko, kako ti kažem, neophodno da dolazi veterinar. Da, a sa kim se savjetujete, konsultujete? Pa uglavnom nema nikog. Nema nikog, mi smo tu sami, sve sami radimo. Nemamo od nekog da se konsultujemo, tako nešto, sve sami. I na bazi dedinog iskustva? Da, i na bazi dedinog, najviše na bazi dedinog iskustva. Plasman jagnjić? Može da se proda, to nije problem, ali kako da kažem, trenutno ove godine, zbog ove situacije trenutno u državi, malo je bilo teže prodati. Nismo imali kome, ništa nije radilo normalno, ali tu su nakupci. Postoje mnogi nakupci kojima, tako smo uglavnom i prodali robu, da kažem. Jeste li zadovoljni cenom? Pa cena... Kako se ona kretala ove godine? Znate kako, na početku godine, da kažemo nekoj prvoj dekadi, bila je sasvim solidna cena, znači kretala se cena oko 300 dinara. I od kako je krenula ova situacija sa koronom, cena je znatno pala. I na kraju je došla do nekih 180 dinara. Tako da tu i nismo imali neku da kažemo, zaradu, jer to je cena sa kojom ne može da se zaradi. Jednostavno nema nikako nekog potencijala da bi bilo ko prodao jagnje.
koliko da kažemo to nadomešćavaju subvencije koje država dodeljuje ovčarima? Što se tiče subvencija, država nam tu dosta pomaže i uglavnom, kako da kažemo, za to, zbog toga i držimo, jel te, stado. Država nam daje 7000 po ovci, što je relativno dobra cena i nadamo se da će tako i da ostane. Koliko je ovaj posao zahteva? Koliko angažovanja traži? Pa posao kao posao i nema nekih mnogo velikih angažovanja ako volite to da radite. Tako da meni, na primjer, nije to neki veliki posao. Mora da se radi, nije to... nije ništa teško što se mene tiče, a sad drugom verovatno možda i jeste. Šta je tu ono otprilike što bi moglo da se navede kao najkomplikovanije? Pa možda najkomplikovanije što se tiče samog posla, možda, ajde da kažemo da je to čišćenje stajnjaka. To je jedno od najkomplikovanijih i najtežih poslova u ovom poslu, bavljenja stočarstva. A ona takozvana ovčija kozmetika, kraćenje papaka, šišanje? To nije neki problem, to moj deda radi, tako da to nije nikakav problem, to se sve brzo radi i nadamo se da ću ja da krenem da šišam ovce, to kad tome idem da kupim potrebne materijale, mašine i ostalo, i nadam se da ću ja sam da krenem da šišam, jer trenutno nema mnogo, a mogu da stignem. Što se tiče mehanizacije, relativno imamo sve, tako da to nam nije problem. Evo sad, na primer, težimo ka tome da se prijavimo za ove subvencije za nepovratna sredstva za mehanizaciju. Želeo bih da kupim neki novi traktor, malo jači, tako da to ćemo sledeće godine da podnesemo zahtev. Da, jeste li možda razmišljali o proširivanju ovog stada? Naravno, želim da proširim najmanje do 100 nekih komada grla i to je za mene sasvim, sasvim dovoljno i to mogu sam da izdržim da radim. Miloš Đorđević aktivan je u Udruženju odgajivača ovaca Srbije od samog njegovog osnivanja. Cilj udruženja je da okupi što veći broj ovčara radi zajedničkog nastupa na tržištu, da bi se obezbedili količina, kvalitet i kontinuitet za potencijalni organizovani otkup ili izvoz jaganjaca. Pored toga, iz ovog vida organizovanja stoji i namera da se kroz kvalitetne projekte unapredi ovčarska proizvodnja u Srbiji. Za početak, kako vi gledate na tu Miloševu odluku da vam se pridruži ovde u Ratkoviću i da se posveti ovom farmerskom poslu? Pa što se mene tiče, ja sam spreman da ga podržim, a krajnu odluku će doneti on. U ovom slučaju je se on izjasnio da voli to, da nastavi da radi, proširit ćemo to. Ja to podržavam i mislim da i pored ovoga posla treba se bavi i svojim poslom. Zašto se školovao, jer ovaj posao ne zahteva mnogo vremena i truda. Jedino vreme se troši na proizvodnje hrane, najviše. Inače, sam posao kod ovaca je ujutru 15 do 20 minuta, isto i uveče toliko. Osim kad je jagnjenje, malo više treba obratiti pažnju i to je to. Ali opet... Podržavam ga, ima računice da se to radi. Može lepo da se, uz ove subvencije koje država daje, može lepo da se prođe. Ali opet, eto, u selu nedostaju mladi. Pa mladih nema, na sreću našu mi imamo lepo putnu mrežu, tu smo skoro odradili i asfaltirali ovaj ulicu, ulično svetlo, što nema u celom selu. Evo, tu su i betonski stubovi, radi se rekonstrukcija struje. Znači, ima uslova da normalno živi, ima internet, ima sve ono što treba. Sad nema daleko, nisu daleko ti centri Jagodina, Kragujevac, Rekovac, Kruševac,
tu je auto, može da se ode uvek i ide često sa devojkom, sa društvom, izađu. Dobro, sad je ova korona malo to usporila, ali u svakom slučaju ima uslova da se lepo živi. Znači, nema nikakvih problema što se mene tiče. A i ja sam jedan od dokaza, ja sam napustio grad i vratio se ovde i živim sasvim normalno. Kao jednom od iskusnijih meštana, možemo da vas upitamo za neka ranija vremena ovde u Ratkoviću. Kako je to izgledalo kada ste vi bili mlađi? Pa ja kad sam bio mlad, ovo je bilo živo selo. Tu je bilo nekih 270 aktivnih domova. Bile su dve škole, jedna sa 8 razreda i jedna posebna sa 4. Naravno, to danas nema, radi samo ta sa 4 razreda i možda ima 3-4 đaka, nema više. Mi smo kao selo i meštani ovog sela uopšte platili danak civilizacije gdje smo imali put i narod je putom otišao sa ovog Rahlja gore od koje ste vi došli, možete da birate na koju stranu sveta, možete da odete putom. I to je to, ljudi su otišli, nisu se vratili, ja sam jedan od tih ređih koji se vratio, sticam okolnosti, majka mi je ostala sama kad je otac umro, ja to nisam želeo da bude sama i da sam imao divne roditelje. Naravno, svi imaju divne roditelje, ali moji su bili izuzetni. Meni je otac kupio fiću, pa me poslao da studiram građevinu. To nije imao platu i penziju, nego od poljoprivrede. Da. Ali kažete, taj putni pravac koji je vodio u onom smeru, kakve su šanse da povede u suprotnom smeru? Pa ovde su male šanse. Ovde propadaju čitava domaćinstva, imanja, zaraslo u korovu, kuće se ruše, obrušavaju, tako da mnogo, mnogo teško. To što kaže na prstima jedne ruke može da se izbroje domaćinstva, da ima neko da normalno živi, funkcioniše i radi. Vrlo malo. A koja su to obeležja ovog mesta koja biste vi voleli ovako da istaknete kao pozitivno? Pre svega, ovde je jedna zdrava sredina za život. I po nadmorskoj visini i uopšte po klimi. Drugo, ovde kod nas uspeva sve. Može sve da se gaji, može i stočarstvo, da može i voćarstvo i povrtarstvo. Sve to može da se radi i može lepo da se radi. Kažem, zahvaljujući centrima koji su blizu. Ništa to nije daleko. Do Kragujevca odete za 15 minuta, mislim to. Do Rekovca odem za 5 minuta. Tako da, to nema, što se mene tiče, odlični uslovi za život. Evo ja recimo imam mlađu ćerku koja je profesor, tu u Rekovcu radi u školi, putuje iz Kragujevca i ona je odlučila, evo tu će da je odvojim 13,5 ari placa da napravi kuću i hoće da se preseli da živi ovde. Ja moram da kažem to, neću to da krijem, ja sam bio u situaciji da odem van mnogo puta kao građevinski inženjer, međutim ja nisam želeo da budem ničiji sluga. Služio sam svojoj državi, svojoj domovini. Evo tu sam sad, služim svojoj porodici. Radim. Šta meni sad treba u ovim godinama? Radim za njih. A da poručimo i drugima da se povedu vaše... Da se vrate, pogotovo ljudi ovde, mlađi, koji su otišli iz Ratkovića, jer imaju gde da se vrate. Imaju lepe imanja, imaju kuće, imaju sve. Ima uslova, ali... Kaže, bolje da prodaje na buvljaku nego da dođe ovde da radi. Nadamo se da će se ta sve promeniti. Što nije tačno. Miloševi roditelji Dušica i Ivan žive i rade u Kragujevcu, dok mlađi brat Jovan pohađa srednju školu u građevinskoj struci. Leti znaju da pripomognu Milošu i dedi Dušanu u poljskim radovima. Dok održava i razvija ovčarsku farmu, Miloš sprema i diplomski rad za zvanje diplomiranog inženjera voćarstva i vinogradarstva. Kako je došlo do te odluke da se eto iz grada vratiš, odnosno da dođeš u selo i da nastaviš ovim da se baviš? Pa znate kako, ja u Kragujevcu sam završio 8 razreda i na kraju sam ovde prešao u selo zbog srednje škole. A naravno, ne samo zbog srednje škole, već zato što sam naravno na raspustu dok sam bio u osnovnoj školi dolazio sam ovde i zavolio sam jednostavno selo. Tu sam radio sa dedom i uz dedom sam bio svo vreme i jedva sam čekao kada će taj raspust da bi došao da radim ovde. Tako da donekle mi to privuklo i jednostavno volim selo kao selo. I eto, zbog toga sam se i
danas našao ovde i nastavljam ono što je deda krenuo i nadam se da će to biti sve kako treba. Kako Ratković, da kažemo, odgovara kao sredina mladim ljudima? Koliko je zapravo mladih? Pa znate kako, što se tiče mladih, ovde je veoma teško. Ovde mladih trenutno nema, jer verovatno zato što je blizu i gradovi i verovatno zbog toga narod ide, odlazi odavde, a stvarno mesto kao mesto, mesto Ratković je veoma lepo mesto. Nalazi se bukvalno u centru Šumadije. Imamo ovde još jednog vršnjaka, moje godište, i jedino smo ja i on ovde, što se kaže, mladih ljudi što su ostali na selu. Uglavnom, nema nikog više. I, uglavnom, auto i do urbanih sredina? Tako je. Autom idemo do urbanih sredina i to je jedino prevozno sredstvo. Autobus je, mislim, da više i ne rade i ne voze, tako da u principu nije to nikakav problem. Samo nam fale malo više mladih. I nadam se da će biti što više mladih. Znači, ti si diplomac poljoprivrednog fakulteta na smeru za voćarstvo i vinogradarstvo. Da, upravo. E sada, ovo ovde, da kažemo, nije primarno voćarski kraj, već se bavite stočarstvom. Koliko zapravo ta struka pomaže u ovome što radite? Pa, struka kao struka nema nekih mnogo dodirnih tačaka s ovim što ja radim. Ali, kako da vam kažem, u ovome se još oslanjam dosta na dedino znanje, tako da se nadam da će to biti sve kako treba. Uskoro će i diploma? Pa nadamo se, trebalo bi sledeće godine da diplomiramo i... I šta ćemo sa tom diplomom? Pa nadamo se da ćemo naći neki bolji posao sa tom diplomom, to mi je u stvari cilj. Pre svega i naravno uz taj posao, naravno nadam se da ću još uvek raditi ovo ovde i da nećemo to zapustiti. I to bi trebalo sve mnogo bolje da bude u narednih neki 5 do 6 godina, nadamo se. Koliko zapravo ima tog slobodnog vremena? Pa znate kako, slobodno vreme, ako se lepo raspodeli, pa ima dovoljno. Znači, radi se, nije problem, i imamo vremena i za učenje i za sve, ali ima vremena i za odmor. Kako izgleda to korištenje slobodnog vremena? Pa uglavnom idemo do grada, malo izlazimo u provod, tako da ništa nešto specijalno. Pa dobro, stočarstvo je svakodnevni posao, ono praktično 25 sati dnevno. Da li se ipak tu nađe malo, da kažemo, nekog lufta za neko putovanje, odlazak na odmor, letovanje, zimovanje? Pa svakako, to... Kako da vam kažem, letovanje bude, naravno. I sve je normalno, kao što i ostali drugi ljudi rade, tako i mi. Ništa to nije. Ništa me poljoprivreda ne zaustavlja u, kako kažem, organizovanju svog slobodnog vremena. Znači, idemo i na letovanje, na zimovanje. Uvek se nađe za sve vreme. Hvala Bogu, uvek ima ko da ostane pored. Naravno, tu je još uvek deda koji, kao što sam malo pre rekao, još uvek može da mi pomogne i velika mi je pomoć u ovom poslu, tako da za sada možemo sve postići, a za dalje vidjet ćemo. Na bazi tvog iskustva sa ovim ovde, ima li perspektive za mlade na selu? Pa znate kako, što se tiče mladih i iskustva, ima nade i ja mislim da može to, kako da vam kažem, svako može da radi taj posao, jer posao kao posao nije pretežno težak i što se tiče samog posla, ne treba mnogo iskustva, ali što se tiče, kako kažem, samih ovaca, potrebno je malo imati iskustva. Ipak treba imati iskustva u jagnjenju, ajde kažem, u tom samom priplodu, da se nabavi priplodni materijal i ostalo. Treba malo više iskustva, ali to nije problem, to se veoma lako steče danas. Ostalo je još da se zahvalimo na gostoprimstvu našim današnjim domaćinima, Milošu i Dušanu Đorđeviću, i da time privedemo kraju ovu epizodu emisije Biram selo. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji i ostanite uz program Agrotelevizije.